veče, dragi gledoci. Možda niste znali da poljubac u obraz aktivira dva mišića lica, dok francuski poljubac angažuje čak 30 mišića, a naš puls raste do 150 otkucaja u minuti. Ovom informacijom o tome zašto treba da se ljubite što više, počinjemo današnje druženje, a ovoga puta moja gošća je naša sjajna poznata kreatorka Irena Grahovac, koja je ove godine obeležila deceniju braka sa svojim životnim izabranikom. Dobrodošli u emisiju Venčanje od A do Da. Uspešna kreatorka i njen suprug sa kojim danas živi i radi upoznali su se i družili još u detinjstvu. Sudbina je htela da se godinama kasnije njihovi putevi ponovo ukrste. Mi se poznajemo čitavog života, tako da sad kao dete gde sam ga srela, kada i kako, ja stvarno ne mogu da se setim. Ali nekako sam posle svega se ipak udala za nekoga koga poznajem čitavog života i smatram da je to za život mnogo lakše. Kada se poznajemo, kada smo odrasli na istoj muzici, na ne znam, istoj kulturi, na istom mentalitetu i nekako se lakše razumemo. Tako da, osim velike ljubavi koje postoje, mi smo pre svega prijatelji. I mislim da je to najbitnije u životu. Pa vidi kako, meni se on sviđao kad sam bila u pubertetu. Pa je onda prošao pubertet, pa mi se sviđa kad sam bila u adolescentnoj fazi i tu sam se nekako zaljubila, a onda smo se mi zabavljali neke 3-4 godine, pa nas je život razdvojio, on je otišao u Italiju, tamo je živao dugo i posle toga kad smo se sreli, nekako se ta ljubav nastavila, tako da je to bila ljubav u delovima. A šta je tu meni bilo onako vrlo simptomatično, da posle svega ja završavam sa istim čovekom nakon svih mojih turbulencija životnih i u stvari to je dokaz da iza brda ne postoji ništa. Naša livada je zelena kao i tuđa. Tako da smatram da oni koji mnogo traže i mnogo očekuju da se bolje okrenu i da pogledaju svoju okolinu, da princ na belom konju neće doći. Ukoliko ste se upravo verili, verovatno ćete poželjeti da odmah nakon ovog čina putem statusa na društvenim mrežama ili putem SMS-a sve obavestite o lepim vestima. Ali budite strpljivi i kreativni i to uradite na drugačiji način. Naprimer, organizujte zabavu. Neka vaši najbliži dođu na parti na kome ćete im saopštiti srećne vesti. I način na koji ćete to učiniti može da bude neki od sledećih predloga. Naprimer, snimite kratak film. Ukoliko ste vešti, napravite video o vašoj ljubavi i na kraju saopštite da ste vereni. Ovaj film možete prikazati na zabavi, podeliti ga preko društvenih mreža ili ga poslati mailom svojim prijateljima. Odeća otkriva sve. Napravite majice sa natpisima tek vereni ili buduća gospođa i fotografišite se, a te fotografije možete također poslati svojim prijateljima i rodbini. Uposlite ljubimca. Ako posebno mesto u vašem životu imaju ljubimci, stavite im oko vrata natpis na kome piše "Moj dvogonogi prijatelj će se venčati" ili nešto slično. Fotografišite se sa transparentom, možete i sami napraviti natpise tipa "Zaprosio sam je" i "Rekla sam da" i fotografišite se. Ili, kao nekada, iznenadite svoje najbliže telegramom s lepim vestima, sigurno će se oduševiti. Mi smo se sreli na nekom njegovom godišnjem odmoru ovde u Srbiji i onda smo tako shvatili da ta ljubav još uvek postoji, da to nije nešto što je izgledalo skroz. I onda je naša veza počela tako da se razvija na relaciji Beograd-Milano. To je jednog vikenda sam ja putovala tamo, jednog vikenda on ovde, pa smo onda nastavili praznike da provodimo zajedno i eto, posle nekih godinu dana tako zabavljanja, mi smo se venčali u Milano. Bila je veritba, ovako je to izgledalo. Ja sam rekla, pa dobro, mislim, u to vreme su postojale vize. Ja sam rekla, pa dobro, ako ja više ne budem mogla da dobijem tek tako vizu i da dolazim, šta ćemo onda? On je rekao, u tom slučaju ćemo se venčati. Znači, to je bila prosidba. Što je bilo onako vrlo šarmantno. Ja sam to shvatila zdravo za gotovo i onda sam mu posle određenog vremena rekla, nisi mi poslao prsten. I on je rekao, ja bih tebi poslao prsten, ali ja se bojim da tebi kupim prsten. Tako da sam ja otišla, naručila neki specijalni prsten da mi se izradi po mom crtežu i onda sam mu poslala račun. Tako da sam na taj način došla do vereničkog prstena. A od tog nekog trenutka kad sam taj prsten sebi obezbedila, koji je meni mnogo drag, je tako dobijen na jedan šarmantan način i pogotovo što je to neki moj dizajner. Zaista čovjek nije znao dizajneru šta da kupi, ja to razumem. Mislim da muškarci inače
imaju strah kada treba da kupe nešto izabranicama srca svoga. Tako da je to od tog dobijanja prstena to do venčanja prošlo nekih 10 dana. Toliko su nam trajale zaruke. Venčanju Irene i Zorana održanom pod baldahinima prisustvovao je samo najuži krug prijatelja, upravo po želji kreatorke koja se odlučila za intimnu ceremoniju. Irenina kuma na venčanju bila je Leontina Vukomanović. Nama je venčanje bilo mnogo slatko, mi smo se venčali u srpskom konzulatu u Milanu i kuma mi je bila Leontina, ona je došla iz Beograda, jedna druga kuma s njegove strane iz Italije i nama je to bilo super. Venčala nas Ivana koja je Pejović, koja je tada bila konzul naš tamo, napravili smo divan parti kod njih u dvorištu ambasade. Posle toga smo otišli u jedan divan restoran, pored bazena smo pravili kao neki koktel i tako. I u Italiji tu nema ono kao igramo kola i tako dalje. Bilo je nas 20, mi smo to proslavili na svečani ručak i to je bilo gotovo ko Semović. I tu je kraj priče. Mislim, nisu venčanja tamo kao kod nas. I bilo bi čudno da smo mi sad, ne znam, razvili neko kolo i ludovali cele noći. Mislim, to tamo jednostavno mentalitetski nije tako. A nama većina gosti su bili Italijani. Tako da smo imali jedno pravo italijansko venčanje. Unutrašnju lepotu nikada nije bilo lakše ispoljiti jer sada je tu Lums. Novi brend Lili Drogerija namenjen damama koje svakoga dana žele da izgledaju negovano i lepo. Kreiran tako da isprati različite stilove šminkanja, kako za posebne prilike, tako i za svakodnevne rituale ulepšavanja, preparati brenda Lums istaći će vašu lepotu na najbolji mogući način. Veliki izbor umenila, karmina, sjajeva za usne, senki i hajlajtera pruža bezbroj mogućnosti za postizanje blistavog izgleda koji privlači pažnju u svakoj situaciji, a evo šta ovog puta izdvajamo. Trenutno, pošto je zima, jako nam je bitna hidratacija kože, to je da naša koža izgleda, iako je vetar suši, prosto vreme nam ne dozvoljava da nam koža bude stalno hidrirana. Trebaju nam proizvodi koji će u stvari da daju iluminantnost koži, a to su u stvari highlighteri, trenutno Lumsovi novi highlighteri u stiku, pošto postoje dve varijante. Recimo njih bih preporučila zato što daju idealan sjaj koži i prosto vraćaju tu blistavost koja je potrebna u zimskim mesecima. Gliter olovke jednostavne su za nanošenje i pune sjaja, što ih čini savršenim za sve večernje prilike u ovim prazničnim danima. Još jedan proizvod bez koga se ne može su i više nego praktične senke za oči. Recimo sad za ovu sezonu je jako dobra fora Lums one-to-one senka, a to su u stvari specijalno formulisane senke koje rade po principu mokre četkice. Znači možete ih koristiti i sa mokrom i sa suvom četkicom i dobijate totalno drugačiji efekt. Sad opet, ukoliko želite neku večernju varijantu, možete popasiti četkicu i od ove senke napraviti formulu eyelinera i nanositi ga u stvari kao eyeliner. Zato su one specifične i jako dobro pigmentovane. I jedna najnovija stvar u Lums kozmetici su ove u stvari Glam Supreme senke. One su tečne senke koje u stvari služe i kao šljokice. Specijalno je to što su jako dugotrajne i jako se brzo suše na kapku, tako da vam se neće skupljati u pregibu, a dosta će dugo stajati, znači cijelu noć ne morate da brinete da li će one spasti i opet daju taj lepi sjaj koji nam sada treba. I dalje važi pravilo da jednu stvar na licu ističemo, ovog puta to su usne. Prosto fokus je na toj blistavoj koži i na usnama koje su istaknute. U trendu su sada tečni karmini, karmini koji su sa sedefastom strukturom, tako da vi to možete lako izimitirati ukoliko recimo uzmete mat karmin i samo ga bukvalno tapnete preko sa nekom iluminantnom senkom ili sa nekom sedefastom senkom da bi dobili tu završnicu. Drage dame, budite u centru pažnje ove zime i obradujte sebe Lums proizvodima vrhunskog kvaliteta koje možete pronaći u svim Lili drogerijama. Ta
Tamara i Simon venčali su se 1. novembra, prvo u Sabornoj crkvi, a potom i pred matičarem na romantičnoj ceremoniji održanoj u hotelu Metropol. Pred brojnim prijateljima i rođacima supružnici su blistali od sreće, kako zbog toga što su zaplovili bračnim vodama, tako i zbog činjenice da ih je kroz 6 meseci očekivala i uloga roditelja. Mi smo požurili sa venčanjem zato što sam ja zatrudnala. I nisam htjela da se udajem sa velikim stomakom, to nisam želela, a ni znala sam da posle toga kad se rodi beba da će trebati puno vremena da to prođe, onda smo mi to kratko vreme organizovali da je to strašno. Nisam mogla se odlučiti između stila koji želim, da li će to biti princeza ili će biti ona onako grčka boginja ili ona mermaid. Tako da sam ja morala sve tri, ali apsolutno najlepša moja omiljena venčanica je bila kreatorke Marije Šabić koju sam nosila u crkvi na svojem crkvenom venčanju koja je imala ne znam koliko metara tila koji se vukao pozadi za mene i bila je divna. Venčanica je možda i najlepši deo za ženu. Biranje venčanice sa drugaricom onako od radnje do radnje, isprobavanje. Atmosfera je bila divna, svi su toliko bili toliko radosni. Ja se sjećam, sam ja stalno menjala venčanice, frizuru i šminku, meni je pola venčanja u tome prošlo, umjesto da uživam sa svojim gostima, velika greška. Ali za tako veliko venčanje, eto, sam morala. Oni su čak ostali mnogo duže posle mene. Simon je ostao do kraja, ja sam otišla ranije. Ja sam bila umorna, nisam mogla da izdržim. Ali to nije sprečilo, sad mislim da me nisu ni primetili da je mlada otišla. Mi smo imali bukvalno sve, od jednog divnog orkestra sa violončelima koji je svirao, Nevena Božović je pevala prvi ples, Aca Lukas, Ana Kokić, zatim su gosti pevali, Mi Srbije naša koja ima tako divan glas, nam je otpevala jednu lepu starosrpsku pesmu, Simonova mama, svi, to je bila opšta bitka za mikrofon. Ali imate neku vašu pesmu, je li bio prvi ples, uz koju pesmu? Jeste, uz pesmu Zoro. Iz filma Zora je bila prvi ples i to je tako romantično. Ne znam ni ja, naš prvi ples, definitivno, naravno, kada vas patrijarh ženi, to je venča, to je stvarno velika stvar. Tako da, to, rodbina naša cela, svi tu i naravno, mislim, naš ono, kad ti kaže žena koju ti sanjaš već dugo godina da budeš s njom, kad ti ona kaže da, to je to. Ja sam željela nekako da sve bude suptilno, elegantno, onako, nisam željela previše šarenilo, onako, meni se dopadalo da sve bude u nekim zlatnim tonovima. I tako je i bilo, sve je bilo onako bež, zlatno, sjajno, ali ne previše, tačno umereno to ukusom elegancije. Bilo je toliko vruće u crkvi, I s obzirom na to da sam ja, venčanica je bila ogromna i napolje je bilo hladno. Ja sam onda obukla kratke čizmice koje se ne vide ispod venčanice da mogu lepo da koračam. I onda verovatno od sve te vreline i od svih ljudi koji su bili, svih tih mirisa, ja sam se unesvestila u crkvi, ali to niko nije. Niko nije zabeležio kamerom, pošto su svi paparazzi bili iste, da vrata su bila zatvorena. Ali eto, to je. Svi su napisali da je bilo zato što su burme nešto ispale kumu, međutim, ja sam se ovdje svesta. Ozloglašena francuska kraljica Katarina de Medici jedna je od prvih nevesta koja je do oltara prošetala u štiklama. Ona je daleke 1533. godine za svoje venčanje naručila par cipelica s potpeticama od poznatih majstora iz Firence, koji su u to doba bili na dobrom glasu. Mlade u staroj Engleskoj pratile su običaj da nose nešto staro, pozajmljeno, nešto plavo, što su obično bile cipele. Kraljica Viktorija je inspirisala tadašnje mlade svojim izborom bele venčanice i belih cipela,
imala za venčanje iz 1840. godine. Inače, do tog doba plava boja je bila dominantna. Prve cipele s petom pripisuju se Leonardo da Vinciju i poznato je da su sve do 18. veka visoke pete bile vrlo popularne. Jedno vreme je štikla označavala viši status u društvu i tako sve do Francuske revolucije kada je postalo neprimereno nositi vrtoglavo visoke potpetice. To vreme se nije dugo održalo pa se u 19. veku visoke potpetice vraćaju u modu te su se kroz razne oblike i veličine zadržale sve do danas. Princeza Dajana izabrala je svilene cipele sa niskom potpeticom da ne bi bila viša od svog izabranika, princa Charlesa. Cipele za venčanje danas predstavljaju pravo oličenje mode. Mlade biraju svoje venčanice i aksesoare da bi izrazile svoj individualni stil, ali pri odabiru cipela idu korak dalje od tradicionalnih običaja. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada, naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnog italijanskog brenda Demetrios i Cosmo Bella, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolije počinje. Salon Venčanica Dar. Najlepše trenutke u vašem životu podelite sa nama, a mi ćemo ih učiniti još lepšim. Naš tim igra za vas. Stadion Event Centar, Zaplanska 32. Atelje ekskluzivnih venčanica Pepeljuga. Budite sigurne da izgledate savršeno. Mi znamo kako. U jednoj od naših spektakularnih venčanica iz najnovijih kolekcija renomiranih svetskih dizajnera budite i vi deo bajke. U Beogradu i Novom Sadu, atelje ekskluzivnih venčanica Pepeljuga. Wedding Weekend u hotelu Hyatt od 3. do 5. februara. Najveći sajam venčanja u regionu. Više od 60 izlagača. Sve za mladenice na jednom mestu sa sajamskim popustima. Wedding Weekend od 3. do 5. februara. Dobrodošli! White Fashion, novi salon venčanica svetskih dizajnera u strogom centru Beograda. Veliki izbor modernih i princeza venčanica neće vas ostaviti ravnodušnim. Uz naš stručni tim pronađite vašu savršenu venčanicu uz maksimalan ugođaj i zakažite vaš termin. Adresa Dositejeva 9. Čekamo vas! White Fashion. Još je William Shakespeare rekao da ljubav ne gleda očima, već umom, i da je zbog toga krilati Kupidon naslikan slep. O tome, između ostalog, pričamo sa našom poznatom kreatorkom i ženom koja potvrđuje da ljubav ne zna za granice. Ona je Verica Rakočević. Iako ih deli čak 35 godina, Verica i Veljko uživaju u skladnom i srećnom braku. Oboje se slažu da je njihova ljubav bila totalno pripadanje na prvi pogled. Prvi susret nije bio susret. Prvi susret je bio tako što on meni poslao na Facebooku. Mi je poslao pitanje da li možemo na neki način da sarađujemo. I ja sam mislila, ja nemam živaca ni da gledam fotografije ni ništa, vidim muškarac, rekao čim hoće da sarađuje, verovatno hoće da bude maneken. Ja napišem, ja ne radim garderobu za muškarce. I on kaže, ne, ja sam muzičar i jako volim to što radite i prosto mislim da bi bilo lepo da, pošto svaka vaša revija ima i muzičku podlogu, da eto, napravimo za ovu priču, to je bila Ramonda Servica, nešto interesantno zajedno. Ali ono što je neverovatno, što ja kažem da je prst sudbine tu ovako nešto odradio, mene su još jedno 5-6 muzičara slali svoje predloge i znači ja uopšte nisam ništa gledala, samo kada on meni rekao, ja sam mu rekla koja je tema i on mi je poslao to što je najavu što je uradio za tu temu i ove druge nisam ni gledala, nego sam samo rekla da ok, to je super. Ti sam se
se ja zaljubila u njega uopšte, nije se ni on zaljubio u mene uopšte. Nije to bilo ono klasično kao jao, vau. Prvo ja sam njega tretirala kao dete, on je bio, on je mlađi od moje najmlađe ćerke. Jednog trenutka ja nisam u njemu gledala muškarca. Nikakvi tu nije bilo niti varnica, ni ja kažem, ja sam zaista. I kad sam posle mesec dana, mi smo se ono dopisivali, on je bio u Beču, u Austriji, nešto je radio. I on je mene stalno zvao Verkić, da je njega Verkić, on mene Verkić. I stalno, ajde, hoćeš da dođeš, pa dobro, neću, mogu, ne mogu. I onda sam ja dobila neki voucher za 7 dana na Zlatiboru. I ja rekao, stvarno, dečko se toliko naučio, ajde da, da se odmori 7 dana, da odemo zajedno. Zaista smo otišli kao dva drugara, bez obzira što je razlika u godinama velika, on je strašno zreo, pametan, ja sam s njim imala o čemu da pričam. Kad smo se vratili sa tog Zlatibora, nekako smo znali da jedno bez drugog ne možemo više i Veljko je samo otišao u Mitrovicu da kaže svoje mene. Da, vratili smo se i onda smo, Jelena je baš bila, moje dve prijateljice iz Sarajeva, Amela i Amira, oni su bile s nama, mi smo njih izveli u Skadarliju na večeru i jednom trenutku je samo Veljko skinuo neku plehanu, ovako bormu sa ruke, rekao ti ćeš ti da se udaš za mene, sam rekao hoću. On je odišao sutra kod svoje mame i tate da kaže da se on ženi. I to je bilo to. Znači, a prosto, to je njegova inteligencija je tu odigrala ključnu ulogu, zato što je on rekao, znaš, potpuno bi bilo apsurdno sa ovolikom razlikom u godinama da se mi zabavljamo i da to neće trajati dugo iz prostog razloga što će nas rasrgnuti na sto strana od priča Verici dečko što je neukusno sa razlikom od 35 godina. Ovako da ja razmišljam da sve da te uhvatim za ruku, da te zagrlim u loko grljem i držim za ruku svoju ženu. To što nekome smeta ta razlika od 35 godina, to je njegova lična stvar, nije moja i tvoja. U susret tako važnom danu kao što je venčanje, mladenci svakako treba da se opuste, a to pre svega važi za buduće mlade koje zaista i moraju da zablistaju. Idealan način da se osvežite pred ovu priliku jeste da se prepustite uživanju u spa centru hotela Metropol povod naše poznate glumice Jelene Gavrilović. Tako i mladoženjama. To obuhvata masku i peeling celog tela, tretman lica, masaža glave i po izboru masaža ruku ili stopala. Svi tretmani lica i tela rade se Elemis kozmetikom koju smo direktno uvezli iz Ujedinjenog kraljevstva i nalaze se u maloprodaji kod nas u spa centru gde se i koriste u tretmanima. Samim tim možete i da probate najnoviju liniju proizvoda. Tretmanima za buduće mladence idealno je podvrgnuti se 2 do 3 dana pred venčanje. Pored svih ovih tretmana koji su uključeni u paket, raspoloživost i našeg fitness studija, bazena, saune, turskog kupatila i saune samo je jedan od opcija gde možete dodatno da upotpunite užitak. Oh,
Lagano, ali sigurno, stigli smo do kraja današnje epizode. Ako ste nešto propustili ili želite da se prisjetite, onda pogledajte i naš YouTube kanal Venčanje od A do Da. Ja naravno zahvalnost dugujem Akademiji Šobota, Tanji Šoboti za frizuru i Bojani Dereti za make-up, kao i Vili i Jelena. Do narednog druženja, prijatno!